Ove žene i devojke da nas uopšte nema u obzir kada će se s nekoga raskinu. Moj sestrić, ostavila ga devojka u pekaru, dok je jel burek i na usta imal brkovi od jogurt. Meni strašno, a mnogo mi je dobro. Ja sam potresen, ali nije znaš ih ko. Ali nisu si nekakva takva vrtoglava porodica. Stvarno. On je imao mnogo devojčetija. I jedan put odvel 3 devojčetija doma. Kod Maćusi. A maćinju mu beže džavrljata nekakva, ja znam je sestra, a džavrljata. I on je uvel unutra i postrojili teka do vrata. I rekao, mamo, aj pogodi koja će ti bude snajka. A ona ni 5 ni 6, odmah na prvu. Ovaja desno na krajat tajače. On tako gleda, lele, mamu, pa kako potrebi odmah? Čim je ulezla, odmah je počela da me nervira. Aha. Ona beše begala od muža tog. Aha, nekako se nadrndila, rekao i čečotina. I otišla si. I videla trte mrte, nema bolje, ni na Taminovom, nema kude bolje. I ona uzme, pa se vrne i molila ga ovoja da nju oprosti, znaš, ono, ajde desilo mi se, molim te, oprosti mi, ja sad, znaš ko kaže, opraštam ti to što si otišla, a ne mogu ti oprostim što si se vrnula, ne mogu i to ti. Beše to počelo još kad ona ostala trudna i bila trudna i sad već došlo do kraja bilo došlo da se porađa i ona sa mužanju otišla sa zetami, otišla u porodilište tamo na prijemno. 9. mesec, kaže, mene sve živo boli, tuva mi se nadulo, ja ne mogu da se... A on, znaš kako je, kaže, izbegal smrt. Samo iz jedan razlog je izbegal smrt, što ne samo tija trenutak imala sablju da mu odsečem glavu. On će mene, kaže, znaš i kvoka je, ne znam za tebe, ali ja sam, kaže, golovoda sam, kaže. Vrtoglavi, kad si vrtoglavi, nosite pasi i održavaju deca. Ništa.